Ćao ljudi, dobrodošli na Strong Andrej XDMP4. Znači bukvalno danas pre 2-3 minuta mi je pozvonio drug. Znači, Aleksin, moj drug iz razreda, bukvalno igrat ćemo se posle s njim. Koliko sati? Već je 2:45 je. 2:45. Znači, ljudi, ako bude samo, ako samo bude jedan like na ovom klipu, izaći ćemo s njim. Pozvonio mi je 3 puta, ja sam tražio ključ i onako rekao Vićo, nemam da si takav. Subscribe ću vam dati gomilu šećera. Okej? Vi se pitate, Andrej, otkud ti 5 kila šećera? Kupi ga. Hoćeš hlebić? Ne može sad. Posle Vićo. Okej. Znači, jedan like, igrat ćemo se s novo.